Pozdrav svima, ja sam Simi, dobrodošli ljudi u moj novi video. Danas radimo specijalan video, a to je da ću otići kod Mihajla Madića, dobro poznatog. Sa njim sam prije stalno streamao u Omegli, pravili smo neverovatan kontent i onda je došao jedan period kada smo se nešto kao malo posvađali i ne znam nija šta, ali ja sam odlučio da ga iznenadim. Samo to, znači treba biti čovek, treba iznenaditi, nema veze što smo u nekim kao, nismo u svađama, ali ono, čujemo se mi konstantno, samo što smo prestali da streamujemo zajedno. Znači ljudi, večeras Mihajlo Madić dočekuje rođendan u streamu, znači on će lajvovati, objavljuje na Instagram to, tako da ićemo sad da mu kupimo poklone, znači neverovatne poklone pripremam za njega. Ono najbitnije meni jeste to da bi ja večeras volao ljudi već da budem na 900.000 subscriber, znači sad smo na 895, fali nam 5.000, znači ko nije subscriber, udarite ljudi večeras da dočekam 900.000 subscribera, to bi mi bila nevjerovatna želja, eto ako možete udarite subscribe, ko nije, i lajkujte video, opet kažem, ne mora sad ne znam koliko lajkova, samo udarite lajki. Zapratite me na Instagramu, cibisupvs, svi tamo stavljam stalno storije, i sad ide deo gdje smo kupovali sve te poklone, ajmo ljudi. Ćao! I evo nas ljudi, stigli smo u shopping centar, znači da vidimo šta ćemo sve kupiti i bratu Mihajlu Madiću, razmišljao sam možda patike da mu uzmemo, majice, dukseve, gamersku opremu, zato što on ono, non stop je na kompu, igre, igrice. Kupujemo ovaj monitor, znači, koji je ovo, brate? 165 Hz, tako? Da. Philipsov, jako dobar monitor, tako da pravi gamerski, za sad ovaj prvi poklon. Kupit ćemo moje slušalice, ima mikrofon, dobar je kvalitet, tako ba tamo. Dobar je, da. Ljudi, uzimamo i podlogu svetliću, kako izađe sve toko bilo? Snima mene nešto, da vidim da li imam buhuljice. Ne vidiš ti. Da dobijemo garanciju. Sim. Monitor, slušalice i podloga. Idemo dalje. Ljudi, došli smo mu u drugu radnju da mu uzmemo neke trenerke, majice, dukseve. Meni se iskreno sviđa ova crvena trenerka donja, tako da mislim da on nosi M. I ako ne nosi porašće ko Zoki, tako da uzet ćemo ovu jednu. Uzijemo te čarne. Reci samo ovaj brand, tako? Da. U, ove patike bi mogli, brate. Ove kidaju batonga za Mikija Madića. Ove ćemo da uzemo. Žiči. Još su ljudi nove patike, znači piše novo, razumete? Nije polovno, ništa. Ljudi, pogledajte koji duks smo našli za Mikija. Ovo sam uzao za streamove, znači da neko ne bude svi mi imao 18 godina. Kakav mu to duks kupeš? To su streamove, brate, brutalno. To je to. Dosta. Mora da idemo dole, čoveč. Srce će mi stati. Šta ovo neće? Uje! Koliko mi treba da jebo? Zoli. O, sve se sruši. To može, hvala. A što to radi? Što? Ajde, recimo, molim. Što se diraš? Zavide. E, reci. Evo, rešavam uskoro. Nemoj, joj, poljubim ti, mam. Nemoj, ozbiljno, nemoj, ozbiljno, ponašaj se kod je to 3 godine, ajde. Tako, recimo. Sin svi. Lepa je uvijek. Za keke. Nemoj. Jedna od posljednjih stvari jeste parfum Versace. Može kesova, tako, to je naše. Može ovaj račun ako nešto bude loš miris ili tako nešto. Ljudi, evo ga, znači prošli smo skoro Beograd, ulazimo u Niš, imamo jedno nekih 3 sata do Pirota, loše vreme, kiša pada, tako da se moram koncentrisati dobro za vožnju, ne vozim brzo, znači ono bukvalno lagano, tako da ništa, čujemo se kad polako dođemo u Pirot, jedno čekam. Ćao! Gde ste ljudi? Lol. Kek spava. Što se nisi obrio, brati? Nisam. Gledaš, ko pička. Gdje je brat Keki? Keki spava, to je to, GG. Ljudi, polako stižem u Pirot, još 56 minuta. Znači, lagane vožnje, jako sam gladan, tako da pre nego što odemo kod Mike, morat ćemo negde jesti. Ljudi, posle 4 sata putovanja, 4,5, stigli smo napokon u Pirot, malo autofokus Zeza, idemo ljudi moji, prvo negdje dobro da jedemo, da klopamo i u 12, 10 do 12, 12 tačno, upadamo kod Mike u stream, znači Mihajlo Madić trenutno streamo na YouTube-u. Samo malo da
Znači, kao što vidite, Miki streamuje, ali nećemo mu odmah upasti u stream, zato što mu je sutra rođeno, od 12 mu je rođeno, tako da u 12 čekamo da bude specijalno. Treba da kupimo možda neku tortu ako radi neka radnja, nešto, vidjet ćemo. Čujemo se, ljudi moji. Stigli smo u Pirot napokon i došli smo na najveće mjesto za pljeskavice, Kralja kod kobasice. Momci, je li ovdje najbolje pljeske, iskreno? Najbolje pljeske. Od 1 do 10 koliko je? 0? 11. Šalim se, ajde. Gladni smo. Ja sam posljednji put doručku u 10 ujutra, sad je 9 ujutra. Dobro večer. Može dve ogromne pljeskavice, što veće. Molim vas, gladni smo mnogo. Neke špikovane, sira i pomfrita i sve. Znači, jesti Bibi Goldi, neće. Bibi i Goldi su otišli tu negdje da zableje, da kockaju. Šta mi se, ne znam gdje su. Već gotovo, pala kurne bez... Aha, ko je? Može, dečija nikako, velika pljeska. Može dvije velike pljeke. To je to, koliko to? Jedna 300 dinara. GG cena. To je to ljudi, 10 minuta, pa idemo u prilog. Ovako, dobre pljeke. Evo ljudi, gotova je pljeka, sad ćemo da vidimo ukus, kako uzeli smo veliku. Pljeka ubija, znači desetka. Još sam gladan. A gledaj ovu lepinju. Krcka, brate, mnogo lepa. Sad sam pala kuna bez u kupus. Pidalica. Dobro veče. Lao. Dobro veče. Možem pitanje jedno. Ili ima torte za 18 rođena? Da. Molim vas, neka dobra torta. Gde stoje? Ljudi, znači, ne bi bio rođan, hvala puno, ne bi bio rođan bez torte, razumete? Tako da moram uzeti neku tortu, ajmo. Da vidimo. Ima cheesecake. Da li da uzemo cheesecake, brati? Ja obožavam cheesecake, ali ono šta znam. Ili da uzemo neku ovu opasniju tortu, brati. Oooo, Milica tarta. Milica torta, tartar. Torta kikiriki. Torta Schwarzenegger i koja je ova torta Doboj? Doboj? Doboš? Aj ovu, brate. A ne, koja mi najbolje izgleda? Mislim da bi za Miki bila najbolja ova torta Schwaler. Znači ova torta, brate, da objasni. Znači, pogledajte. I sa malinama je punjena nekih kemikalijama, tako da uzimamo ovu tortu. Ništa, ništa, nešto se ja zabavljao. Ljudi, uzimamo tu tortu. Nismo je ništa, zezdani, dobre. Ništa, ja tu nešto sigram sa životom. To je to, ajmo, torta za 18 rođena. I treba nam i ono... Ono da vatrom ti neki. Jabba. Evo vatrom, ali ima samo tri. Može, super. Ljudi, razmišljao sam prvo da prankujemo Mihajla, znači da mu uzemo samo ono, ovaj, kako se zove, kolaš papir, srećan rođena. Samo ovo i to je to kao moj potpis, nešto, da ga istovarimo. I tu ćemo staviti 100 dinara u ovu kovertu. Znači to će biti mali prank, nećemo mu odmah sve dati one poklone. Može, 3.000. Koliko torta, bog te vas. Bog te vas. Nastoje možda mali problem, pošto smo mi teli ovo da bude iznenađenje. Dosta fanova, ajde da kažem tako, nas je vidjelo u Pirotu i pišu svi na Mikijevom live-u: a, si mi u Pirotu, a, Keki, a, Goldi, a, Bibi, razumete? I onda, bukvalno samo kvare to iznenađenje. Tako da, sad će Keki bratina da nazove Mikija i da mu kaže nešto. Ajde, reci mu da smo u Sarajevu, da smo još u Bosni. Ba dvojice ću ti. Izvini, gospodin Žiše. E, Miki. Gde si, bata Keki, kako je? E, zaboravio sam da kažem Simiju da te nazove. Izašao je napolje. Aha, okej. Izašao je da prošeta malo. Aha, dobro, opušteno, bata Keki, ljubite, brat, ja poštujem sve vas. Vidjet ćemo, mi ćemo te zvati možda u 12. Sarajeva da te čestitamo rođendan. E, hvala puno, brate moj, živ mi zdrav bio, ljubite, brat. Da si mi živ zdrav, Miki, sreća rođendan. Još jednom, pa sam... Bata Keki, jesam ti dao moderatora? Dao si mi, dao si mi. Pa to ti kajem, ja sam te častio. Ozbiljno? Pa moderator sam ti dao. Koliko treba da platim? Ništa! Nemoj zezat. Hajde tu, reci da smo Sarajevo, opet naš Sarajevo. Važi, Miki, ajde čujemo se, pozdrav iz Sarajeva. Važi, brate moj, ljubite, brat, ajde. Ajde.
Sada je pola 11 uveče i bukvalno ja nisam kupio Mihajlu poklon, tako da su mi burazeri pokazali da jedino što radi u Pirotu posle 10 uveče je benzinska pumpa, tako da ćemo sada nešto na benzinskoj pumpi da uzmem, da kupim i ja nešto, ono, red je, ljudi moji. A nisam se setio ranije, ja sam kriv. Dobro veče. Izvinite, ali imate kao neki poklon za rođendan, da nešto čisto, pošto ništa ne radi sad. Rođendan sad, punoletstvo, nešto dobro na pumpi. Nemate ništa. Aj, joj, autiće. Muškarac. 18. Treba mi nešto. Da, jasno, jasno. Probat ću sad nešto da pronađem, hvala vam. Ljudi, znači nije baš za pohvalu što sam sa pumpe kupio, ali evo, kupili smo Mikiju pošto ima brkove, znači dobrije ljudi, brke. Kupili smo mu tu jednu mašinicu, kupili smo ljudi vodootporan zvučnik, kao što možete da vidite, da može da pušta muzikicu i jednu Milku. Tako da eto, mislim da je moj poklon isto okej. Tu je burazer koji donira Kinder Bueno. I to sve nosimo Mikiju, idemo oko pola 12 kod njega, malo pred rođendan da ga usrećimo. Ne znam da li je shvatio da smo došli ili ne. Ljudi, ostalo je 2 minuta do Mikijevog rođendana, evo ispred kuće smo mu, znači, prvo ide jedan mali prank, a to je da, znači, prvo ću mu dati ovu čestitku gde piše srećan rođendan, a u koverti 150 dinara i ovo je poklon, znači, bukvalno idemo prankovati, to je to, ajde. Je li ima kjera? E, upadam u stortu. Gde je torta, gde je torta? Gde je torta, gde je torta, iza, torta, bravo, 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 čekaj, ali idemo kod njega u laj, da mu upadamo u kuću. Da, hajde. Ajde, nemoj još, ne još. Evo ove koji moji vam. Čekaj, zapravo. Zdravo. Možemo da uđemo. Ja. Jesi zapravo legenda, čovječe, nismo se videli od rata. Evo ovo. Jesi izuo ove? Izuo, si izuo, si izuo. Kao, zajmo. Ajde, ajde, ajde. Pali svećice. Može. Palimo svećice. Op, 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 op. Ajde. To baš ruski. Teško. Teško. To će visoko. Sad stom zapadeš drugi. Stom zapadeš drugi. Ajmo, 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 ajmo. Idemo! Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Naše Mikiju rođen dan, rođen dan, rođen dan. Živeo, živeo i sreća nam bio. Živeo, živeo i sreća nam bio. Zapali svećice. Duvaj, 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 ajmo, mora da ih izdoš, kroz. Ubibio se. Ne, Miki moj. Treće rođe, moj, da sam mislim, živi zdrav. Ne, Botonga moj, ček malo da te umažemo. Ajde, ajde, malo, malo, da ti damo brkove, čekaj. Ajde, ako, čekaj, brkove. To Viki, tako. Ne mogu Viki. Viki, brate, došli smo, iznenadili smo te za 18 rođana. E, si uzbuđen? A? E, brate, ovo je poklon od mene, znači otvori kovertu. To. Ajmo u sobu, ajmo u sobu, pa morao sam ti kupiti nešto. Imajte, brate, ovo ne mogu. Gledamo! Kada mogu da veru? Ljudi, evo ga, live. Koliko gledalci, 700 ljudi! Lajte ljudi, svi stream, sreća rođa, Mikiju, 18. Gde je kamera, čovječe? Šta ovo je, gde snim ovaj, mrgude, mrgude? Uvali svetlo, svetlo, svetlo. Hoćeš provati samo. Čeo. Srećan rođendan zvezdice. Da, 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 zvezdice. I, to je rođ, to je poklon za rođ. 100 dinara. Dobro. 50. To je to. 150 dinđi, jel džiđi? Lepo. I ovo je glavni poklon, znači kupili smo ti... Ovo pak? Ovo smo ti kupili, znači, za patike, ono, sad dolazi zima, kiša, snijeg, razumiješ? Ja već imam cipele, ali dobro, nije nikakav... Čekaj, da otvorimo ovo. Šta ti imaš sa rukom? Šta? Ovo tu. A to se povredio u teretariji. Ljudi, Miki, 18. rođa, iako smo imali neke male svađe, mislim, ne svađa, ono, nešto ti mene prozivao za... Nesuglasice. Nesuglasice, nema veze, tu sam, da, eto... Ustrići Miko koliko toliko. Ljudi, ajmo svi lajkite live, znači pogledajte u live-u je Miki. Si imao donacija nekih? Imao sam. Koliko su svi para uzeli? 40 dolara. 40 nije loše. Nije loše. A si se uzvonio, čoveče? Jesam. Idi u mise. To je to, to je poklon od mene. Da. E si zadovoljan? Ja sam zadovoljan. E si očekivao nešto više, iskreno, u kameru? Realno nisam, jer volim, poštujem sve ovo jer imam bolju opremu, to sam zahvaljujući svima vama, ali bit će još jača. Realno. Znači, ti dobro ovaj poručio što smo kupili. Samo da vidim, mogu da otvorim? Može, može, otvori. Ha, kako je visoki? Dostupno društvo konju. Ili ti društvo. Lepo. Ajmo, braću, lajkite taj stream, 850 gledalca.
Nije loš poklon, ljudi, pišite u komentarima, realno. Da, lepo, otvarim se. Ne mogu, ja se mučim svojim. Evo ga. Znači, ovo ti je poklon od mene, 600 euro koštaju Versace ove klompe. 600 euro. Probaj. A stavim. Kako se to proba? Ne, to na patike se stavlja. To se na patike stavi kad bude kiš, ovo ono razumeš da su GG. Lajte, braće, stream si. Mrkode, legendo, što si joj prozio za pare? Nisam uopšte nikad. Daj da si pozdravimo lepo, čoveče. Jevate! Viki, dobar poklon, a? Dodinito, šta sam ti kupio? E, brate, ja sam ti kupio, evo, znači, jednu mašinicu za brkove. Opa, što ga sprdaš, Goldi? Što, brate, viš kako sam se ja obrio, Viki? Meni su prvi brkovi. Pa, znam, čoveč. I ja isto godište. I evo, jedna mirkica za brata. Hvala, puno. I ovaj, jedan vodotpav zvučnik, znači dok se kupaš, zvučnik, to ti je to, brate. To je od Goldija, brate. Da. Nadam se da su okej pokloni. Meni su najjači pokloni ovi. A čiji ti bolji poklon? Moj ili... Iz Goldija. Neću nešto da pokloni. Reci iskreno kameru, koji ti bolji poklon? Goldi ili od mene? Goldi. Sim je. Ne znam čiji. E, a imam i ja poklon, Miki. Parfem za žene. Hvala. Šta vam to biti? Za ulje? Za cigaru? Jebi ga, nismo imali naš nove toliko sad da kupimo. Da, razumem, opušteno. Daleko je pivac. Znam. Daleko je pivac. U januar dolazim kod vas. Može. 100%, znači dolazim. Ništa, idi se umi i dolazimo sad opet, može? Idemo samo da auto po sokove. Da se presučimo. Da, da se presučimo i idemo po sokove. Aha. Ajde. Šta? Jel će budete tu? Biće. Da. A čekaj, ovo sam u mazaru šlep, ja sam glup. Idi se umi. Šta vam služi ovo? Parfem. A, parfem. Ja ne mogu da verujem šta se ovo dešavao. Gledaj ovo. Matija, vidiš li ovo reakcija čudna? Sad smo rekli Kekiju da ostane gore, da stavi povez preko očiju Mikiju, ulazimo u dnevnu sobu i predemo mu sve poklone. Ja sam tu za vas, samo da perem. Da vidiš sokove, Keki. Ajmo prema autu. Ajde prema autu, brate. Idemo, znači, ljudi do auta po poklone. Znači, ljudi, Miki je stavio povez i sad idu pravi poklone. Znači, prvo tu je monitor. Ajde, baby, molim te. Znači, ovdje sam monitor, 160 Hz, ne znam ja. Ovdje je trenerka, ovdje su patike. Samo da vidimo. Patike, čekaj, da vidimo. Onda ovdje smo muzeli, ne znam, slušalice, ne znam ja. Onda ovdje košulja, svega ljudi ima. Ja mislim da je to od poklona, da. Inače, nemojte zameriti na GPK-u, snimaju se klipovi stalno. I onda u hausu je auto. E, pa imam i ovo. A ne znam da li to u dnevnoj sobi kod njega, a? Ne. Ha? Misliš da? Ajde, ljudi, ovo ćemo. To mi je ostalo to za neki klip. Ajmo. Idemo. Molite, požari. Gledaj. Stavimo na oči. Čekaj, okreni, digni glavu malo. Okreni se da imam u kameru da se vidi nešto. Ništa se ne vidi. Stani, vidiš nešto? Ne vidim ništa. Stani ovde. Ja preuzimam kameru. Miki je stavio kapu. Rezolucija nula. Inače, ljudi... Ne, to je njegova mama. Inače, ljudi, ja sam njega pitao šta bi ti teo za poklon. On je rekao ništa, kao... Bilo bi dobro samo da vi dođete. Ali evo, dobio još nešto sem dolaska. Tako je. Evo ga, torta. To je Keki. Sad polako gledamo ljudi, da, znači da ne provali. Inače, morat ćemo popiti koje pivo, zato što Miki 18 godina, sad može i da pije čoveče. Sad može svašta da radi. Evo ga, dobro, stavljim mu povez polako. Vreće, rođena, vreće! Može, to je to. Godi, ti snimaj s tom kamerom, Keki sa nam, ajmo. Ja lovim prvo. Može, jedan sa ovom, jedan sa ovom. Tri. Ajde, pusti meni ovo, pusti meni to da ja popam, i za vas. Ne, ja ću. I za vas, nije znači, pusti. Miki, nemoj da gledaš. Nemoj da gledaš, Miki. Miki, ne gledaj, ja ću. Razumaj. Samo ovo dole. Ne, ti, ajde. Ne gledaj si, Miki, ne gledaj. Čekaj, ovaj trenutak. Ajde, Keki, ti raspali to. Samo to. Cijeli sam celo. E, jel smeš? Možemo pesmu? Ajde, 3, 4, sad! Danas nam je divan dan, divan dan, divan dan. Našem Mikiju rođendan. Živela, živela. I sreća nam bio, živeo, živeo, i sreća nam bila. Skinemo kapu. Živo, ajde, Keki, gledaj, gledaj, skinemo kapu. Do mojega. Čekaj, gledaj, još. Keki, vrediš, ne znam. Ovo je iz laptopa.
Nema veze, nema veze! Miki, nemojš otvarati oči, ček poklon. Ljudi, nažalost ne radi ovo, još bolje da ne uništimo dnevnu sobu. Miki, ovako, prvi poklon. Znači, ono je bilo sve fake, ono sam te sprdao, nisi dobio ono. Čekaj, prvi poklon, od mene. Ovako, polako. Primjer, crven. Evo ti se sviđa. Jeste! Dobro? Yes. Uzeli smo M, ne znam sad koji veličinu nosiš tačno, ali jem je. Crveno, smuzili, ono baš neka prava. Za mene. Eto, za Zokija. Snimi reakciju Zokija, mora Zokija najbitniji. Ovdje osta, ja ću dosta. Miki, drugi poklon. Ovo ti je Bibi kupio. Duks, brate. Jel' dobar? Svi ko tvoji. Nije, nemam ja ovakav. Sličan imam, imam sličan. Plavi onaj, da. DJ, evo ga, Duks. Jeste. To su oči, otvori oči opet. Idemo, košulja za Mikija! Naravno, stream, jel' dobro? Za streamić, nismo skinuli, svijete zaboravili, evo, zapadno. Košulja! Dobro. Daj to meni malo. Idemo dalje, sljedeći poklon, nove slušalice s mikrofonom, Batonga. Znači, znam da si mi rekao da hoćeš, jel one tvoje nemaju mikrofon, tako? Nemaju. Mislim da imaju, ali nisu baš kvalitetne. Nemaju, da. Nemaju. Nemaju mikrofon, nemaju mikrofon. To je to, Viki. Idemo dalje, idemo dalje, idemo dalje. Sljedeći poklon, sljedeći poklon je ono što si želeo, znam da si rekao par puta u streamu, pogledaj slobodno. Znao si. Ova, kako se zove? Podloga. Svetlića podloga. Da. Idemo dalje. To je to. E sad, pitali smo te za broj patika. Koji je broj patika? 43. Uzeli smo jedne Nike patikice. Otvori oči, Miki, slobodno. Slobodno, slobodno, gle. Dobro, a? Jesu. GG, aj probaj hodno, probaj hodno da vidimo. Dobro. Dobro, još sve. Kaj za mene? Nije još za mene. Aj probaj. Taman uz Duks. Uz Duks mi smo iskombinovali to sve. Onda čarape. Hvala. Suđer Bobel su dobre. Jesu. To radi sprnje malo ovo. Suđer Boban. Evo, izvoli. Hvala. Ja sam gledao Suđer Boban. Šta ima još, da li imaš nešto? Dosta je više bilo. A ima li nešto? Gledaj dalje. E, Zoki, ništa tebi. Ne, bit će pivo, bit će pivo, bit će pivo za Zoki. Dobre pa. Ali njemu rođendan. Kad bude Zoki rođendan onda. 23. decembra. Ubrzo, ubrzo. Miki, uzeli smo ti onda ovu majicu. Dobro. Sad ćemo da lajvujemo svoj. Ajde. Dajmo patike, ljudi, da smo pogodili broj 43. Če da probam? Reci su ti udobne. Skoči, skoči, Miki, ovdje u njima. Ovdje, ovdje, ovdje. Skoči. Skoči. Čuči, skoči. Skoči. Evo, baš ovdje. Čučni. Jel broj, taman, Gigi? Jest. To je to. I, posljednji poklon. Posljednji poklon, Bibi, ti mu predaj. Posljednji poklon. Posljednji poklon, znam da si tu želeo. Možeš, sa tvoje oči, drži sad to dobro. Majko! Šta misliš, šta je, nemoj, nemoj. Dell! Monitor. A nije Dell? Asus. Nije ni Asus. BMW. I Philips. Pa, tvoje oči sa ovo. Zatak! Ej, to je od nas, brate, 165 Hz, nije 144, 165, ajde, otvorimo da imamo kakav je, može? Može, tata, možda mi ja sad. To za mene. Jeste, ali sutra. Može nož Zoki. Sutra? Može nož Zoki, samo da... Može da mi kuljemo. Koga prvog da kuljem? Hvala, mislim za kutiju. Ljudi, eto specijalac. Srećan mi je, ja. Ljubite, Batonga. To je od nas zagrli Bibija. Hoće. Hoće. To je od nas, eto, nadam se da su ti se svidjeli poklon. Naravno, fantastični. Niste... Šta ti se najviše svidjelo? Ovo. Dobro, monitor. Sve, everything. Patike. Patike i everything. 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 E, Batonga. Ja sam ti se ja svidio, Miki. Ja, Batakeki, stvarno, hvala i tebi. Bez tebe ništa. E, sad... Evo ga! Miki! Sad, sorry što ovako. Planirao sam sa tobom, Simi, da snim jedan dobar video. Može. A to je 24 sata, jedan ćevape s tobom. Može, dobro video. Dobri ne. Milion pregleda. Evo ga, Batonga! To je monitor, sad ćemo ga sklopiti, ljudi gore i Gigi. Znači, je li Full HD? Full HD je 165 Hz. To mi treba zbog interneta da je 4K, ne bi ni mrdnuo stream, realno. Misliš? Znam. Znam. Ne mislim, znam. Eto, nadam se da sam tu sreću za 18. rođendan. Kopije rakom. Rođen sam 20. novembra, pre 18 godina, tačno u 5.30, ujutro, u pola 6. Ti ćeš dva puta da piješ. Tako da znam. Ujutro. Ko je to rak je? Štiva. GG. E, može Viki da popije jednu next, 18. rođendan. Ne. On je dosta pio. Daj mu jednu za video da popijem, jednom, ajde, jednom se živi, 18 rođena. Možeš malo, da se kusneš, možeš. Ajde. Evo, lajko. Ajde, jednom se živi, znam zašto ti kažem Zoki. Zoki će mi biti. Ajde, Viki, živio, next. Priča za, next. Ne, ne. Ajde sad pijem dao.
Malo. Malo. Odlično. Jel dobro rakija? Hoćeš i šveps biterujemo? U, dobre rakije, što znači, stvarno dobro. Aj, Goldi, popiti. Evo, sipamo bratu Goldi. U, joj, zvim, zvim, molim, zvim, molim. Ovo je dragoceno. Aj, Zoki, ti i ja da se kucam. Ja sam se već napio. Aj, ti još jednu. Pa svi zajedno. Još jednu moram se sa Zoki. A može krcu da popije do kraja. Miki, ja sipam. Može. Evo i burazeri napolju. Miki, jesi srećan za rođendan? Još trećan baš. I mnogo. Ovo je previše, ovo je previše. Aj, buci košulju unutra ono što sam ti kupio. Aj, samo da popije. Što se vi žurite toliko? Samo da prođe, tata. Ču prođeš kad ti ja kažem. Ajmo, živjeli! Miki, ajdi ti, ajde, svi zajedno, svi zajedno živjeli. Next. Srećan ti rođendan. Hvala puno. Kutre. Dobro, odlično. Odlično se popio. Živeo Zoki. Živeo Zoki. Živeli. Živeo Batona moj. Živjeli. Živjeli, braćo, ljubim vas, brat. Hvala puno, Bivaro. Živio Zoki. Miki, živio. Prehlada. Sin Miki. Ovako. Aj, Miki, živjeli. Slušaj. Šta da slušaj? Je jako, bro. Šta da slušaj, Zoki, jaka rake, čovječ. E sad, koja? Hoće sok. Ja ću sok. Ja hoću sok sigurno. Ajde, sipaj tu si, ali vas možem... Želji uskoro Goldi kreće da priče. Mogu malo iz flaše da pijem? Prijevo ti si. Može. Ajde, pij iz flaše. Miki, danas možeš sve, brate. Sedi slobodno tu, ajde. Nisi obuku pošulje? Oću. Ajde, nisi mi pošulje. Ja probao sam bolje. Ja sam probao piti. Bojene, pomozimo da buče košulje. Ajde, glupio si. Gdje da sam povijek keći. Pa iz svojih noga čak dohvaćim. Što ste uradio? Skini košulju. Ček da skinemo. E, dobro, dobro, dobro si počeo. Tu si dobro, idi na drugu. Zbunim si. Pa ne da si se zbunio, nego ti od... Ne možeš, preko majice ide. Ekeke, sve vreme srećeno. Brže. Ti si se. Mogu da verim. A vi, deca, stvarno niste normalni. Što? Nijednu reč, ništa. Ne, teli smo da bude iznenađenje. Absolutno. Majke. Jest. Iznenađenje. Miki, jel dobro iznenađenje? Onda su nas vidjeli prvo deca u centru. Lagali smo da smo u Sarajevo, a Miki smo rekli da smo u Sarajevo. Daj upajač, koji ima upajač? E, sad ću samo. Samo na kraju. Sad ću ja. Nema. Imam ga ja. Čemo se zezam. Olaj, bore, radi. Znači, to si ovo... Daj, next, skupo ima... Još jedno! Ide na tamo, da. To je tamo treća rakija. Treća, šta ima? Ti koli? Ja sam. Kurac, kupe... Ne, neću voziti. Nego, ko će da vozi? Ja ću voziti. Goldi! Ja vozim. Ja sam dve popio. Kamerman vozi. Ja sam dve, on je tri. Ovijemo te. Ljudi, malo chillamo, uživamo sa Zoki, nismo se vidjeli koliko, godin dana. Maj. Sedaj, Batonga. Sedaj, bre. Ajmo, next. Ajmo, nas trojica next, jednom se živi, ajde. Može za. Ajde, next, next. Ne mogu next. Ajde, next, next. Ajde, Miki, ja sa mnom ništa. Gledaš u oči čovjeka kad se kucaš. To nije drvo, ve. Ne mogu, ne mogu se... Krelom poračka, pa kako je rakjevo za oči čovjeka? Ali ovo prejako. Simi, u Novi Sad, kad dođem, jel ima ovo klubovi? Ima. Ićemo u klub. Što? Da nađe neku žensku, a? Hoće šipku, a? Striptease. A što ne vodiš i mene da vidim neku šipku? Žena, ovo je vidim na šipku. Navikla sam ja. Da radim kod njih. Zajedno pa da se... Ne, ne, ne. Ima tange tamo da se kupi. Ima, naravno. Kako ne? Ja sam se malo popunio. Ne, više. Ne, ne, ne. Ajde, ajde. Žene, pale na oblini ili na... Četvrta. Školjave. Brate, ne, moj... Zoki, daj se preko. To za mene je. Ja sam veliki... Ljudi, to je to. Eto, 3-4 čaše se rakije, malo čista skrinica. Ja ne mogu. Pa ja sam pio do sad pio, vi niste. Terate me... Sve mi pio uvijek? Nemoj, dosta je. Brajlović, stiže. Sad slušaj kulturno ponašanje. Na. Šta možemo? Kobasice su uvijek najbolje bile. Ništa. Kako da ste ovo sradio? A Mihajlo... Miki, što ste radio? Super školu iću. Ne. Nedelja. Ko je da uzem? Uzmi koblajna školu što dobro. Ko je pekao? Presudi sa... Matijević. Gde, je ono lepo? Mislim, sorry. Mesara, mesara tamo. Eee, pitam samo radi reda. Ko je najmlađi od vas? Napravo. Miki. Goldi. Ja, 20 godina imam. 19.
Dobro, ja sam nevoj zira. Znazno. Ljudi, kobasi cuvijek, kod Zoki je najjače. Ajde, probaj. Ovo se zove senjačka. Ja znam, čak sam ručen na pamet koje si mi godiš. Ej, daj jedite, ne mogu da vas služim. Da imate ovdje hranu, pa služite se. Ja sam umoran. Zoki, ti sve četiri uvisi na spavanje. Te da se smesim. A pomerit ćemo to smesim. A, zabole me. Ej, dobro ti je... Svemo strajka, on svima. Ja ne smem ovo da podignem za pošto. Maša ti je dobar. Ajde, ajde, ajde za mene. Za mene pođe to. Ajde, ajde. Boli me nešto tu stane. Dosta je Kenija, pa ti je Kenija pa ne da Kenija nego... Možeš neki tanjir? Meni ne treba. Gold, ja diši malo, brati. Ovo je jako ružno za kameru. Maša. Dobro. Ko stoka jedeš. Ja. Je li ovo isto? Ti si... Možeš. Dobro. A de, dobro. Imate svi... Lele, ej, monitor čoveč. Njegi? Ima da ga gurnemo, odna... Lenovo bacamo. Ne, Lenovo dajem velji. Pa da, bacamo ga. Što da ga bacim? Bacamo ga u stranu. Ovamo imaš, znaš kako će ti bude slika, stabilnija, zbog herca. Opasna hrana, majke. Jako, uvijek su duše. Kobasice su brutalne. I vulgarne, a? Što, da razvojamo. Sad ću pustiti nešto za smijenje. Gago. $100 donacije kod vidite u streamu. Hajmo! Ajde manite se više prepotencije, mora svali vam inteligencije. Jedrimo nebom iznad grada. Moja braća, pored mene brigada. Slavimo život, zaviti njem je strada. Kriminal nasi, odmah strada arkada. Jedrimo nebom. Evo ljudi, znači, probudili smo se, došao je novi dan. Miki je danas zvanično rođena, mislim da. Juče je bio kad smo došli, ali danas zvanično. I Miki, reci mi, hoćeš da me vodiš negdje na hranu, malo ti dočastiš nešto, može? Može, evo, ponao sam neke pare. Koliko si ponao para? 2000. 2000, može, za 2000 ćemo jesti nešto lagano onako u restoranu, tako da može u restoran neki ili da sednemo ono malo. A sve se samo bilo radu? Bilo radu. Ajde, meni se jedno, znači Miki nas vodi u neki restoran. Miki, kako se osjećaš, jel si srećan što smo došli? Jeste. Iskreno. Mnogo bolje nego pre. Jesi? Da. Najbolji rođen ikada? Ikada. Svaka čast. Miki, imaš još neku želju? Da imam devojku. Okej. A čekaj, reci mi, hoćeš jednu devojku do kraja života ili da stalno smenjaš neke? Pa da probam da vidim kako izgleda veza, pa da vidim kako to izgleda. Ali bi volio da imaš sad, nađeš jednu devojku da budeš s njom do kraja života ili da stalno menjaš svaki godinu dve, zavisi neko drugo? Ako me ne iskoristi, onda do kraja ako ne idem. A za šta da ti iskoristi? Pa da me vara. Aha. Hoćeš ti varati devojku? Ne. Što? Pa nisam takav. Ne bi volio to da uradiš, a? Ne. A šta ako ti dođe neka baš opasna? Eto, razmislim. Eto što vidim. Nismo ljudi, idemo u restoran pa se čujemo. Evo ga ljudi, znači stigla je hrana, ja sam uzao pohvalnu palačinku, prvi put da probam, a Miki uzao, šta si uzao vrati? Kapričoza pizza. Kapričoza pizza, ćeš mi dati jedno parče? Ma uzmi sve. 3-4 sada, ajdemo. Okej. Vruća. To može. Dobra kapitolka. Ovo pirajte najveće. Ovo je priz povećavaju. I ništa ljudi, to je to bilo što se tiče ovog videa. Nadam se da ste uživali. Pre svega nadam se da je Miki uzbuđen i srećan što smo mu došli. Iznenadili ga, kupili mu poklone. Još jednom, koji je najbolji poklon? Monitor. Monitor ti se najviše da. To je to. Ljudi, hvala vam puno što ste gledali ovaj video. Obavezno lajkujte, subscribe-ajte se, posjetite i Mikijev kanal Mihajlo Madić, imat ćete u opisu videa. I to je to. Zapratite nas na Instagramu, svi mislim FVS, kako ide Instagram? Madić Mihajlo 600. Što 600 je, evo te? Ne znaš što toliko brojeva. Ljudi, vidimo se sutra u novom videu. Šta se kaže za kraj FT? Ćao!